Ogledalo mladosti. Hej, drugari! Pogodite šta ima novo. Sutra je igranka u našoj školi i tamo će biti meni spir. Zar to nije fantastično? Pevaće i družit će se s publikom. Jedva čekam da je upoznam. Čini mi se da si u poslednje vreme izuzetno neozbiljna, Tara. Treba da se zabavljaš, to je u redu, ali počela si da zapostavljaš školu. Upravo tako. Igranka je savršena prilika da se odmorimo od pređašnjih napornih misija. Ali posle toga, Tara će samo da uči. Dovoljno se ona odmarala. Tara, ne dozvoljavam ti da prisustvuješ tom divljačkom okupljanju. Ali bako, to je događaj godine. Dolazi i medni spir, kako ne razumeš? Tara, dosta! Ne ideš na igranku, nema rasprave i točka! Oh, ti kao da nikada nisi bila mlada. Pa naravno, to je bilo veoma davno. Via transportus! Čarolija mi je odlično uspela. Uvili sam u potpunosti neopažen. Ovde. Šta ti tražiš ovde? Via paralysis! Via torturus! Via paralysis! Milo, izbaci đubre! Nema šanse da propustim žurku. Još nisam smislila način kako da ubedim baku da... Ko si ti? Šta radiš ovde? Ko si ti? Briši, Džukelo! Izabela, jesi li to ti? Vi se poznajete. Pa naravno, to je Izabela, tvoja baka. Molim? Oprostite, da li me je ta Džukelo upravo nazvala bakom? A pored toga, kako to da pas govori? To je nesumnjivo ona. Ogledalo mladosti je učinilo svoje. Šta si to uradila? Znaš da ne smeš da diraš to ogledalo. Tata, zašto si se pretvorio psa? Duga je to priča. Hoćeš da kažeš da je ova devojka u stvari Izabela, moja baka? Da. To onda znači... da mogu da idem na igranku! Drago mi je da smo se upoznale. A ko si ti? To je tvoja unuka Tara, a ono su njeni prijatelji Kal i Sparrow. Moja unuka? O čemu govoriš? To je nemoguće. Moguće i da si ti trenutno 60 godina mlađa. Ljudi, vi ste svi potpuno otkačeni, svi! Veoma potresno. Tara, za mnom. Treba da nađemo to ogledalo. Mislim da je u Izabelinoj sobi. Zbog čega ste krenuli u moju sobu? A, šta se dogodilo? Gde je moja odeća i otkud ove krpe ovde? Ne, nema ga. Ako sam dobro razumela, treba da nađemo ogledalo kako bi se baka vratila u svoje prave godine.
Tako je, i nemamo mnogo vremena. Izabela je bila nepodnošljiva kao mlada, van svake kontrole. Sigurna sam da nije bilo baš tako strašno, kao i sa svim tinejdžerima. Možda bi mogla da krene sa nama na žurku. Šta kažeš na to, Izabela? Bako? Izabela? Gde si? Šta sam ti rekao? Via Levitus! Hej, ti šta to radiš? O ne, zaboravila sam novac kod kuće. Svaka devojka treba da ima ogledalo sa sobom. Ako im treba ogledalo, neka ga kupe. Ne pada mi na pamet da im dam svoje. Obratite pažnju! Jedan drekavac je upravo... Šta to radite? Kakav drekavac? Trenutno imamo mnogo ozbiljnije probleme. Zaista? Šta sam ono hteo? A da, zove se Krislak, vilenjak. Dakle, šta hoće taj vilenjak? Reci nam nešto pobliže, učitelju. Ja nemam mnogo informacija. Znam samo da je veoma star. U svakom slučaju, zadatak je sledeći. Nađite ga, uhvatite ga i vratimo ga nazad u drugi svet. Uspešan lov. Misliš li isto što i ja? Rekla bih. Izabela je postala 60 godina mlađa iste večeri kada se i veoma stari drekavac pojavljuje na zemlji. Mora da je došao pogledalo kako bi vratio svoju mladost. U svakom slučaju još ga nije našao. U protivnom bi se već vratio u drugi svet. A ako ogledalo nije kod Krislaka, a nije ovde ni u vili, to znači samo jedno. Ogledalo je kod Izabele. Nažalost, ona je negde zbrisala. Možda i nije. Mislim da znam gde je. Ha, samo nam je još ovo nedostajalo. Haljina je letela, videla sam. Zdravo, devojke. Vidim da ste upoznale moju sestru, tetke Izabelu. Zdravo, Tara. Otkud ti? Oprosti što sam zbrisala jutros, ali je trebalo da odem u kupovinu. U stvari, tako sam bezglavo otišla da sam zaboravila novac. Imaš li nešto da mi pozajmiš? Našla sam jednu fantastičnu haljinu i prosto moram da je kupim. Molim te, večeras je žurka. Devojke su me pozvale, ali ja nemam apsolutno ništa da obučem. To je potpuna propast. Večerašnja žurka. Idemo zajedno. Čuj, razgovarat ćemo kasnije o žurci. Trebalo bi da krenemo kući. U redu, ali treba mi haljina. Nisi videla moje stvari. Možeš da uzmeš šta god ti se dopada. Ali ja hoću baš ovu, razumeš? Videla si leteću haljinu? Mislim da si preumorna od posla. Treba ti odmor. Hej, večeras je školska igranka. Hoćeš sa mnom? Školska igranka? Oprosti, zauzeta sam. Već imam druge planove. Zašto ne mogu da upoznam nekog normalnog? Nesposobnjakoviću, ne sviđaš se čak ni devojci koja umišlja leteće haljine. Izabela, znam da misliš da hoću da ti zagorčam život, ali nije tako. Tačno znam šta se događa. Ali treba da obećaš da ćeš da me poslušaš. Sigurna sam da imaš ogledalo u tašni. To je zapravo magično ogledalo koje može da izmeni tvoj izgled bez obzira na to koliko ti je godina. Drekavac traži to ogledalo i spreman je čak i da te povredi samo da bi ga dobio. Molim te, daj mi ogledalo da bismo te vratili u prave godine i da bismo se ratosiljali drekavca. Pa što mi nisi odmah rekla? Ogledalo mi je u tašni. Odmah ću da ti ga dam. Izgleda da se konačno opametila. Uz malo sreće, sredit ćemo sve do večeras i onda možemo da idemo na žurku. Vije transportus! Izabela? Da budem 60 godina starija? Pa je li ona pri sebi? Vija transportus! O, ne mogu da verujem! Kad je budem našla, očitat ću joj ozbiljnu lekciju. Bolje je sa 60 godina više. Zdravo. Pa... Ideš li? Treba da nađemo Izabelu. Žao mi, devojke. Ne mogu. Šta se dogodilo? Uopšte mi ne ide. Možda se preterano znojim. Sve devojke samo beže od mene. Ili je to neko prokletstvo? Ne budi blesan.
Ti si kralj lopova i najbolji zavodnik među zavodnicima. I od uvek je bilo tako. Ne znam zašto bi sada bilo drugačije. Razvedri se, Kal, tako je. Ne poznajem nikoga ko može da zavede toliko devojaka. Možeš da imaš bilo koju Rosemondu. Bilo koju. Čak i... Čak i medni spir. Čak i medni? Ma daj, zaista tako misliš? Naravno. Hajde da vidimo jesi li zaista takav heroj. Ti nađi Izabelu, a Speru i ja ćemo da se pobrinemo za Krislaka. Sjajno. Taj tikvan će da me odvede pravo do Izabele. Dakle, idu ogledala. Rešio sam sve moje probleme. Nema šanse da nađemo Krislaka. Verovatno se krije pomoću neke čarolije. Što bi značilo da imamo posla sa veoma lukavim drekavcem. I ne samo to. Izuzetno je opasan. Ili je barem bio. U mladosti bio je toliko moćan i sposoban da je čak i drugi svet strepeo od njega i njegovih čarolija. Stoga su ga njegove starešine oslabile čarolijom starosti. Čarolija starosti? Upravo će ta čarolija da pomogne Izabeli. Nažalost, tu čaroliju poseduju samo starešine iz drugog sveta. Ono što je dobro je da su njegove moći oslabile. Trebalo bi lako da ga sredimo. Sve dok se ne dočepa ogledala. Kal, ima li novosti? Da, tvoja ljubka mlada baka je u srebrnoj veštici. Odlično! Mislite li da ćemo da upoznamo Medni? To bi bilo tako sjajno! Oprostite što vas prekidam, devojke. Čuo sam o čemu vas tri razgovarate. Dozvolite mi da se predstavim. Ja sam lični fotograf Medni Spir. Da li smo redi šalite? Uvek sam u potrazi za novim modelima. Šta kažete na to da napravimo nekoliko probnih fotografija? Izvinite me, sad sam se setio da kasnim na veoma važan sastanak. Evo tri specijalne propusnice. Upoznaću vas, Mandy. Za malo, bio sam tako blizu. Da sam jednako moćan kao i pre, sredio bih tu bezveznjakušu i njene bezvezne prijateljice za tili čas. Izabela, htela bih nešto da se dogovorimo. Ne mogu da verujem. Zar nemaš ništa pametnije da radiš nego da me maltretiraš čitav dan? Ti uopšte ne znaš da se zabavljaš i zato ne možeš da podneseš da drugi to čine, ili tako? Nameravam da uživam u svojoj mladosti. Želim da budem super zvezda. Posebne propusnice? Odakle vam to? Dao nam ih je Medni fotograf, lično. Za razliku od tebe, mi ćemo da postanemo zvezde, a ti? Koji fotograf? Sumnjam na Krislaka. Čitaš mi misli? Treba da vratimo Izabelu u vilu i neće da mrdne odande. Ali ne možemo tek tako da je kidnapujemo, na očigled svih. Zašto da ne? Ene, Medni! S druge strane ulice! Via Paralysis! Via Transportus! Gde? Gde? Eno tamo! Na onoj klupi! Baš je smešno! Zaista, Kal, baš si bezveznjak! Ma, nemoj! To ćemo još da vidimo! Večeras nameravam da osvojim srce Medni Spir! Čuli ste me! Biće moja! Kako da ne? Ni u snu. Via Morus! Mora da si potpuno poludela da me tako parališeš čarolijom, Tara. Dosta je bilo. Ma šta sad hoće ta buvljiva džukela? Rešite problem, restar sam ja za ovo. Gde je ogledalo? Ma dosta više s ogledalom, jesi li skrenula sa uma, šta ti je? Zar ne shvataš? Ako se Krislak domogne ogledala, vratit će svoju mladalačku snagu i uništit će celu zemlju. Zapravo, skoro je izvesno da se Krislak maskira u fotografa. Misliš li da je samo hteo da se domogne ogledala? Misliš li da je sve izmislio? O ne! To znači da nemamo ni propusnice. Shodno tome, nema šanse da odete na žurku. Molim? Zašto? Isuviše je opasno. Ali to nije fair. Kako to da ti možeš da ideš, a ja ne? Ići ću s tobom. Ne. I ja sam čarobnica Tara, mogla bih.
Izabela, prekini! Nećeš ići na žurku, to je konačno! I tačka! Mm, nećeš mi ti naređivati! Nije loše, Tara, zvučiš baš kao Izabela! Mislite da sam isuviše stroga? Nikako! Ovo je poslednji put da te lepo molim da mi daš ogledalo. Nalazi se u kupatilu srebrne veštice. Ja idem po ogledalo. Onda ćemo Izabelu da vratim u njene prave godine i sredit ćemo krislaka. O ne, Tara, molim te. Samo još jedan dan. Hmm. Samo još jednog jutra da se probudim kao devojka. U redu, dogovoreno. Ali pod jednim uslovom. Nemoj da praviš nikakve gluposti u vili. Obećavam, bit ću kao bubica. U redu, ali da budem spokojna... Via Vocalus! Žao mi je, ali treba da ti oduzme moći. Nadam se da razumeš. Via Transportus! Jo, kako sam nespretna. Zamedni. Pa, pevači vole svetla reflektora, a ti imaš svetlucavo odelo, tako da... Pa, to je sjajno! Ne možete da uđete bez posebnih propusnica. Da, ali... Gospođice, ovo je zabranjena zona. Udaljite se. Ha? Udaljite se, nevaspitani. Neću da padnem na taj naivni pogled, lepa dama. Mislim da ću da uspem da ga hipnotišem. Neće da ti uspe. Via Transportus! Hej, krislak! Otkud sad ona ovde? A gde je Izabela? Zaboravi na ogledalo. Predlažem ti da smesta odeš nazad u drugi svet. Čuješ li? Gubim strpljenje! Bolje bi vam bilo da dovedete Izabelu i donesete mi to ogledalo. Ogledalo više nije kod nje. U redu, samo bez panike. Pusti Medni i daću ti ogledalo. Zar ti misliš da sam ja nesposobni obični? Daj mi ogledalo pa ću da oslobodim ovu malu pevačicu. Ća! Kako je uspela da nađe ogledalo? Via Somus! Via Paralysis! Via Vocalus! Via Somus! Via Torcerus! Via Transportus! Wow! Via Super Torcerus! Via Recuperus! Moje je! Konačno! Ja sam! A sada ću konačno da se otarasim ovih običnjaka i njihove smešne planete! Via Recuperus! Via Super Recuperus! Hajdemo, treba da zaustavimo krislaka. Vratio je sve svoje moći. Via Paralysis! Gde Kal? Kal, gde si? Via Paralysis! Mogu više da izdržim. Ja više nemam snage. Izdržite. Via Paralysis!
Via Paralysis! Nije fair! Bilo je blizu. Sjajno, timu Alfa! Zaista interesantan stil, Izabela. A ti dolazi ovamo, vodim te nazad na drugi svet. A svoje moći nećeš skoro da dobiješ nazad. A ogledalo ću da sklonim negde na sigurno. Začarajmo ih da zaborave sve. Piramidu! Ali, kako si našla ogledalo? Mislila sam da sam ga dobro sakrila. Ogledalo koje sam sakrila u srebrnoj veštici nije pravo. Pravo ogledalo je sve vreme kod mene. Nisam želela da opet budem starica. Volela bih da sam mogla bolje da se upoznam sa mladom Izabelom. Čak i da postanemo prijateljice. Ali ipak više volim kad si mi baka. E pa, devojke, šta kažete na ovo? Ko bi rekao? Izgleda da si zaista najveći zavodnik među zavodnicima. Trenutak, zar ona nije bila paralisana? Tako je, Tara, u pravu si. Pa dobro, tako je, istina je. Ali video sam sjaj u njenim očima, a oči nikad ne lažu. A da to nije bio ocijaj tvog šljaštećeg odela u njima?